Suzana Mančić ove hladne decembarske dane provodi u pripremama i iščekivanju. Priprema se iščekuje najluđu noć. Nakon tretmana ulepšavanja, u Belvilu nas je dočekala u Zlatari Panić, gde je obavljala praznični šoping i birala poklone, kako za drage osobe, tako i za sebe. I od svog nakita, Suzanu su najviše privukle burme. Pa da li to Suzana očekuje da je Simica uskoro i zaprosi? Kada moj dragi bude birao burbu, pa morat će mnogo da se isprsi. Za sve ove godine. Mislim, ja bi se udala. Evo, mislim, javno kažem, ja bi se udala. Sad, ko je tu, tu je, vidjet ćemo. Sljedeća godina, astrolozi tvrde da ja sljedeće godine se udajem. I to ne za Simu, a ono nek se misli. E, nek se mislite, danas ćemo te, sutra ćemo. Pa nemoj danas, ajde sljedeće godine. Eto, tako prođe 15 godina. Godine su možda prošle, ali s pesmom umjesto jauka, Suzanina želja da se uda nije. Pa gde bi lepa Suzana volela da izgovori da svom Simici? Saborna crkva. Saborna crkva. Ja sam Simeonu godinama pretila. Vidiš, in this church you will be married or buried. Znači li ćeš biti oženjen ili sahranjen? Treba bolje da bude oženjen. Volela bi skromno venčanje. Šta, meni je to drugi brak, drugo nije to euforija, one prve ljubavi, prvog zanosa, prve srasti, tako da, onako za prijatelje, za kumove, ali bi volila da to bude u sabornoj crkvi. Iako je pronašla savršene burme, kada je svadba u pitanju, Suzana će ipak prednost dati ćerki Teodori. Pa ona ima prednost. Ona još nijednom nije probala. Mada ja savjetujem da se ne žuri mnogo, da je suviše mlada i da ne bude posle ko se ženi na brzinu, taj se kaje na te nane. To naravno ne želim svojoj ćerki, želim joj da bude srećna i želim da njena ljubav potraje.